Leute, wir brauchen das. Tja, wir tun das. A recite mojte, zašto mi je tako? Sada ima jednog manje. Reper Cvilja izbrisao je svoj profil. Izbrisao sam sve svoje profile koje sam imao i ostao sam na fanpage-u koji evo za određeno vreme imam 25.000. Opet nam hoćemo doći. Hoću voditi sa dva druga i to je to. Nemam je više na Facebooku. Znači, nijedan Stefan Cvijović Cvija nije pravi. Mama, rekao sam da ležem život. Ja umre bez problema. Lažnih profila i sad ja ne bih želeo da se utrkujem sa ljudima koji pravite lažne profile i pravim probleme. I ovaj kontaktirao sam Facebook, tako da znaju i oni sada prisjećaju. U svakom slučaju, mi smo krov na glavom, ali hvala se zabavlja sa voditeljkom Jovanom Medić. Pa da li je ona ljuta što ima toliko lažnih profila? Pravih profila, šalim se. Ovaj, ne ulazi ono. Devojke, on je definitivno offline. Nisam slobodan, nemam Facebook profil. Drugo je nešto fali, nijedna nije kao ti, možda si prava. Hajde, se podsjetimo na društvenim mrežama. Počeo je 89. Međunarodni filmski festival u Veneciji. Znači, iz prikazanog glumaca i Sava centra, u filmu Evo tebi jedno. Na koje način ćete glumaca svako društveno osvrt?